Sloba Radanović se utorak uveče uključio u live kod zajedničkog prijatelja koji je snimao Kijinu rođendansku žurku, međutim, kako Kockareva kaže, nekadašnji suprug joj nije ni čestitao rođendan i da joj nije jasno zašto je prati i minira na društvenim mrežama. Videla sam fotografiju da je pratio live, ali mi nije ni čestitao rođendan. Nema šta on meni da čestita rođendan, on je psiho koji me uhodi na društvenim mrežama. Namerno ostavlja hejt komentare za mene, a svoje briše. Pokušava, evo, i od mog rođendana da napravi sebi marketing i još neće da mi vrati prsten koji sam ja platila. Evo javno neka ga zadrži jer je očigledno njemu lepše i potrebnije. Završili smo priču, sledeći put može samo u novinama zbog svojih blamantnih izjava, rekla je Kija Kockar. S druge strane, Sloba tvrdi da je samo na trenutak ušao u live. To je bio live našeg zajedničkog prijatelja. Ušao sam i izašao. Kada sam video o čemu je reč, nisam mogao da znam šta je u lajvu dok ne uđem i pogledam. Nisam joj čestitao rođendan, to su izmišljotine i neka me ostave na miru, rekao je Sloba Radanović.